veče, dobro jutro, dobar dan svima vama, u zavisnosti od toga u kom delu sveta nas gledate, dragi prijatelji. Vredni, radni i pomalo pošteni narode Balkana i dijaspore. Malo sam se pomerim ovde u ovo prirodno stanovište. Stanište. Stanovište. Stanovište. Stanovništvo. Srbije odredilo je da sam jedan međed, tako su me prozvali i šta da radim, nemoj da vas izbambusam. Dobro jutro, dobrodošli na Red televiziju, ne gledam ti ja to u malo drugačijem izdanju i sada nam se pridružila i naša draga i prva gošća za danas, predstavnica Informera, Ivona Tomković, jedna prelepa dama, jedna prelepa žena, prelepa devojka. Hvala. Da, sa kojom imamo divnu saradnju i nadamo se da će to tako i opstati. Došla je da s nama malo prelista i novine i štampu i prokomentarišemo naravno sve ove zanimljivosti i stvari koje su se eto desile tokom vikenda i sinoć. Bilo je burno i turbulentno. Je li jeste? Da, kako nije. Što se desilo za vikend, čovjek? Mislila sam da će ovaj skandal oko Maje i Aleksandra zaseniti finale Zadruge, međutim, teška borba, nije bilo moguće, ali priča se i o jednom i o drugom. Neko je na Twitteru napisao kao, brate, tačno su trebali da ubace u studio, sada na finale, da ubace u studio, da zovu Maju i Aleksandru. Ali šta ćemo gledati onda u sledeći Zadruzi? Tako je, bravo. E, da li si ti sada pobornik, evo, Candy, ja nešto tu malo mirišemo, da, mislim, opet lepo rekla Sanja, šta će ona sa njenim mužem u džakuziju, ali mi nešto smo u fazonu, da li je to možda priča za, znaš, da li se nude za reality? Ja mislim da je ovo odlična preporuka za sledeću sezonu i da bismo mogli ponovo da gledamo jednu bračnu zavrzlamu pred kamerama. Što da ne vidite da ljudi to obožavaju, pa hajde da im dam. Svi su svaki umešani, što je još zanimljivije. Meni je tako bio najjači kad je izgovorio... Sada ne mogu da kažem jbt. Pa rekao da si rekao. Mislim da ste svi skapirali. Svi gledaju Maju, niko ne gleda finale. A što jeste juče bilo stvarno ujutru bombastična vest i njihove propucavanje i njihovi komentari. Ali stvarno, ne mogu da kažem Zadruga, sinoć je zasijala, prelepo je bilo, stvarno veliki šef se potrudio oko svega kao i uvek. Spektakularno, kunim ti se. I onda čekam žurku večeras jer će biti i još bolje. I znaš šta mi je još fascinantnije, eto čisto samo to, pa ćemo da pređemo, da popričamo s Ivonom. Kako ovi, kao, mislim i mi smo bili tamo, pa kao, treba očisti ovo, ti kao, ne mogu, brate, gde sada čistim, razumem? A ovi za dan sve... Presvuku ceo grad, brate. Stavili travu tamo napred, ono, kod diskoteke. Stavili one kauču, izgledalo kao da su Kapadokije, brate, samo još baloni falili. Ne, ali to je dobro, to ljudi, i ako primijete, ne mogu da skontaju koliko je to zapravo teško i koliko je to imanje, da se onako pripremi, da onako izgleda i to svaki ćošak, pošto vidjeli ste da su sa nekoliko strana imanja je snimano što Ivana i Darko, što Ognjen tamo, što sa svih strana. Kako si ti negde propratila pa na finalu? Pa u produkcijskom smislu nema ni jednog šoa poput Zadruge u Srbiji da može da se meri. Plus da traje 9 sati, to je... Tako je, tako je. Ljudi možda nisu svesni šta ste vi tačno uradili, koliko je ljudi to moralo da izvrši. Međutim, ljude ne možete slagati. Baš zbog toga gledanost i rejtinzi govore u prilog Zadruge. Zato što ljudi vide da se nešto dešava, da ste im ponudili nešto i ako ne znaju koliko malih ljudi stoji iza toga da biste im dali na tacu. Pa rekli mi jednom momentu i Dušica, kao baš iza cijele ove priče, znaš koliko ljudi, evo pa i ovde sada u režiji ih ima 7-8 da bismo mi mogli da pričamo i da kamera ide sleva. A mi delamo kao da smo sami. Tako je, ovde deluje kao da mi sedimo tu i ništa ne razumemo. A kad si pomenuo Dušicu, bilo mi je zanimljivo, koleginica je rekla juče, jao, Dušica za ovo finale nije. Znaš kako Dušica ume za finale da obuče neke potpuno neobične haljine, styling? Kaže, jao, ove godine je bilo mirno i svedeno kako Dušica ume. To je to. Ivona, ja hoću te pitam, šta je tebi najviše privuklo pažnje sinoć na finalu? Pa mislim, svi smo čekali trenutak da vidimo kako će biti kada bude proglašenje pobednika. Malo pre nego što je krenula finalna noć, ja sam razgovarala sa Darkom Tanasijevićem i baš sam ga pitala šta ako bude u finalu Dalila i Dejan. Hoće li Dalila čestitati Dejanu, hoće li Dejan čestitati Dalili? Znači, očekivalo se to negde? Mislim da je to nešto što je sve gledaoce zanimalo. Da su ostali budni do 5-6 ujutru samo da bi vidjeli kako će biti taj trenutak kada jedno od njih dvoje uzme 50.000 evra. A jednu kuću?
Jo, da, da. I ja hoću da se nadovežu na tu temu, pošto nije bilo moguće ispratiti generalno sve što se dešavalo iza kamera, a i tokom celog finala. Da li ste možda nešto primetili da je neko prokomentarisao neku ušu raspravu od roditelja ili od zadrugara po izlasku iz Bele kuće? Ono što je bilo zanimljivo, ja koliko sam shvatila da Dalila nije imala podršku, ali tako, do kraja, niko nje nije došao da je podrži. To je nešto što je uzdrmalo i nju u jednom trenutku, je čak u zadruzi onako i prokomentarisala, bile su joj oči pune suza. Tako da mislim da je to zanimljivo. Ja sam očekivala da će doći neko njen i da će nastati haos između Mujića i Dragojevića. Nažalost, uskratili su nas za to, ali tu smo mi da danas nastavimo dalje da probamo da dođemo do njih i da vidimo. Ona je čak i rekla dok je bilo u zadruzi da ne želi da dolazi niko. Baš iz tog razloga da ne bi došlo do skandala. Što je očekivala skandal, da. A onda je bila tužna što niko nije došao. Dobro, s druge strane smo imali prilike da vidimo roditelje nekih zadrugara koji se nisu do tada oglašavali. Naprimer, roditelji od Anđele. Ona je više puta izjavila u zadruzi da je ona rekla njima da se oni ne oglašavaju i stvarno je bilo iznenađenje što su došli i mama i tata. Pa onda tata od Milice Veselinović. Bila je i careva porodica. Da. Careva garda. Da. Znaš šta je meni? Negde sam ja, da li sam to, ne verujem da sam sanjao, sigurno sam negde čuo ili sam pročitao da je se Emina zove Dalilina mama, ili tako? Da, Emina. E, Ermina ili Emina? Emina. Da je ona u Beogradu. To sam i ja negde pročitala. To sam i ja pročitala, da je u Beogradu. Mislim, ako da ne bi bilo loše možda da Cabrio Porsche parkiraš... Da je odvedemo u veternik. Tako. O, surovo, da. Reci mi, jel očekivano, znači sada, okej, Deki pobednik, da li bi ti nekako drugačije formirala tu top 5 listu i kako bi to izgledalo idealno da si ti pitala i da si ti, ne znam... Mi smo navikli da uvek pobednice realitija budu ljudi koji su na neki način žrtve te sezone. Mi imamo to još od Farme, Miloša Bojanića, Jelenu Golubović. Miloša Bojanić i Jelenu Golubović, veliki broj ljudi nije mogao očima da vidi, a opet su pobedili zbog toga što su bili žrtve u datom trenutku. Onda imamo Kiju, Luna je bila žrtva svoje sezone. Jedino ko je prekinuo taj niz jeste Nadica Zeljković, koja je za dlaku odnala pobedu Milici Kemenc. Tako da meni je ovo bilo potpuno očekivano. Ja nisam iznenađena. Mislim da je Viki mogla da dogura dalje, da je malo pametnije odigrala. Ali nije. Na početku, još kad je ušla, mislila sam da je ova sezona njena, ali dobro. Prvi put muškarac, izvini, da pobedi u zadruzi. Piti ti moje moći. Što će žrtvi? Dalila je odnala drugo mesto, ali to znači da je ona na neki način žrtva? Ali drugo mesto je u prvoj sezoni odnala Luna, koja nije bila predstavljena kao žrtva u toj sezoni, koja se nije predstavila kao žrtva u toj sezoni, već je bila preljubnica, zlobnica, ljubavnica. Tako da je, ono, te dve Srbije se uvek bore i... Da, zavisi ko se gde pronalazi. Verujem da znaš da se sprema Zadruga 6 i da će to tek biti spektakularno. Ja se nadam da ćemo vidjeti Maju i Aleksandru. E, hoću da te pitam koga očekuješ ili koga bi volao da vidiš. Ja bi mnogo volao da to budu i Maja i Aleksandra i... I Taki. I Taki. Taki bi stvarno više bio red da uđe. Ali bi mi najzanimljivije bilo da vidimo ovog Pecu, jel, Aleksandrinog muža. Da vidimo šta on ima da kaže. Šta komentarišu čitaoci vašeg portala o toj aferi koja se dešava? Pa samo da ti kažem, kao i uvek, sve je oprošteno Aleksandra do sada i sve priče koje su bile... Kako misliš kao i uvek je oprošteno? Pa kao i uvek kada neko postane žrtva. Sve ono ranije mu je oprošteno. Oprošteno je sve priče koje su bile ranije oko oca njenog prvog deteta i cijele te afere. Da li je to sad karma? Izvini što te prekidam, da li je ovo neka vrsta karme? Tako neki isto komentarišu kao, e, pa sad šta ona sad kao drami, šta ne znam šta je očekivala kada je ona uradila to i to? Ne znam, ona je bila maloletno dete i ja stvarno... Mislim, izvini. Pa 16 godina ima, šta je znala ona? Mislim da... Proto nije imala kontrolu roditelja, da je uputila na pravi način. Da, mislim da zaista je to neka potpuno teška priča. Ja ne znam da li je ovo sada, brate, da li je ovo prava stvar za izgovoriti. Ona je imala 16 godina, šta je znala? Pa, brate... I u pojedinim državama ti sa 14 godina dobijaš skoro sva prava, tako da... Ne samo to, ako si znao da se... A samo da ti kažem, muškarci nisu zreli do 30. Pa može se i devojčice do 30. Jeste vidjeli, na primjer u 5. on nije ni do 45.
Šalim se, peca, brate, ne znam, čim se bavi peca. Ali uglavnom ja ono što čujem od svih ljudi i ovi što, kako kaže, ne gledam ti ja to, i od tih ljudi i onih koji gledaju, svi su sada na Aleksandrinoj strani. Maja je sada zla veštica, ali ja jedva čekam da stavimo ovako Maju ispred kamere i da čujemo šta ona. Ali ima ljudi koji podržavaju Maju u ovome. Čitala sam komentare i stvarno ima... Ima peca, recimo, podržava. Da, postoje ljudi, ja sam čitala baš komentare gde podržavaju Maju i govor da je to karma Aleksandrina i da... Mi smo Sanja zvali tebe juče, ne znam zašto se nisi javljala, nas se zanimalo. Piše joj na što ti imaš da kažeš? E, mi smo sada zvali tebe da proverimo zašto ti se ona nije javljala. Hajde, Sanja. Ne, ja sam ostavila story juče na svoj Instagram profil. Ne, piše. Piše, šta piše? Ljudi, molim vas, prestanite da me zovete i pitate za komentar za novonastalu situaciju. Družila sam se i sa Majom i sa Aleksandrom. Jeste ružno sve, ali nije na meni da bilo šta komentarišem. Niti želim da se oglašavam na tu temu. Linčovati nikog neću javno. Sve što imam da kažem, reći isključivo njima dvema. Ja mu dobro. Tako da. Aleksandra nije zvala tebe da joj čuvaš decu. Pa ja sam bila juče u Novom Sadu. I ja sam čuvala decu. Zamisli kako bi odlepio pece za tobom. Ne. Što, misliš da mi se ne voli pauše? Ne, ja nisam u tom fazonu, ne. Nisam ja rekao da si ti u tom fazonu, nego da bi on odlepio za tobom. Da. Ne verujem. Ne, želim se. Kako si je slavao? Ne, juče sam ja bila samo Novi Sad kod Aleksandre i ja sam čuvala decu. I sam htjela sam cijelo tu situaciju, tako da... Pa možeš da nam kažeš kako to izgleda među njima? Pa... Da li je to bilo očekivano? Pitala sam ja Aleksandru, Aleksandra je rekla da ne može da veruje, nije očekivala, nije mogla ni da pretpostavi te stvari, da je jako loše, ali da hoće da poradi na tom odnosu, pa možda se i pomire, njih dvoje zavisi. Dobri, da se pomire, da se to... Zapravo ti imaš najekskluzivniju informaciju ovde. Ona želi, pa ne želi da izgubi brak, ne želi da izgubi oca svog deteta. Pritom, ja kažem ono što je meni Aleksandra rekla, da njih dvoje su funkcionisali stvarno super. Imali su problema oko jedne stvari, o tome neću ja da pričam, nevezano za njih dvoje, njih dvoje su funkcionisali. Da jedna stvar je Maja. Ne, nije Maja, nego nešto iz prošlosti pecine. Tako da, eto, sve što ima da kaže, reće ona. Ja koliko sam shvatila... Ja sam dobila dozvolu da kaže samo ovo. Da, ja koliko sam shvatila iz priče da je Aleksandra u stvari krivi Maju, jer misli da je Maja pričala peci i punila mu glavu. To je govorila Aleksandra juče u live-u. Ovo je suludno. Govorila juče u live-u da je Maja... Nemoj da pričaš da je govorila, gledat ćemo to. Da, dobro. E, dobro. Ljudi, ja moram da idem. Stigla je jedna osoba koja mene... Mislim, s kojom sam se dogovorio, se vidim. Vi ostanite ovde, lepo se družite, uživajte. Jesi siguran da ideš? 100%. Nije Maja. Pitaću te jednom, jesi siguran da ideš? Najče, kurac. Vas pozdravljam, uključit ću se s ulice negde da vidimo kakva je situacija u gradu. Pitaćemo neke slučajne prolaznike. Ja volim da odem i tamo nađem najbolje sagovornike. Prošli put kad smo bili, mislim da ćemo otići na Banjičku pijacu. A i poslije mi blizu kuća mogu samo... Sad sam ti da kažem, nije zbog toga uopšte. Ali ovdje sam ostavio neke stvari koje će mi trebati. Mogu bi neke čvarke da doneseš ili sir. Čvarke? Da. Hoćeš nešto jedete da donit ću vam? Hoćem. A ako Sanja neće da sprema... Pršutno i kajma. Ali ti spremaš kajice. Pa je nadam se. Ti kuvaš. Ako radi i šporec. Radiš, a kako ne radi? E, slušajte ovako, volim vas, čao Ivona, ostani tu u divnosti, saznaj nešto. Pa objavite neku ekskluzivu, napiši tamo da smo divni ljudi i tako. Ajde. Aj, privatno. Pozdravljamo se. Odlično, pozdrav. Molim vas, nastavite ovo. Nastavljamo se i volimo da pričamo. Hajde da nam kažeš šta se još to ovog vikenda dešavalo što je privuklo pažnju vaših čitalaca? Pa, zadruga je definitivno nešto što je bilo broj jedan. Mislim da je svaki čitalac želeo da sazna informaciju više o tome. Mislim da nijedna druga vest nije mogla biti toliko... bitna kao ova, pored... Znači, ali ja Maju i Aleksandru opet stavljam kao deo zadruge. One su da, svakako. Reality zvezde. Tako da, te dve teme su nešto što je bilo broj jedan na našem portalu. Da li si ti imala svog favorita ove sezone? Pa iskreno nisi. Ja sam samo u prvoj sezoni imala svog favorita. A to je bio? Ili bila? Pa to je u tom trenutku bila Kijeda. U tom trenutku? Da. A, okej, nisi imala favorita sad u ovoj sezoni, ali da li ti se neko posebno istakao? Da li na loš ili na pozitivan način? Ali to su i ovi ljudi koji su došli do finala. Filip Car, Dalila, Dejan... Ko na loše, ko na dobro? Ali kao i u životu, nema tu crno-belo, sve je to sivo. Sve je yin-yang. Da.
kažem, ja sam zbog te teške životne priče zaista mislila da Viki može biti moj favorit kada je krenula. Na početku su svi. Svi, ja prva. Ali prosto i sve što je kasnije ona radila i ceo njen put u zadruzi zapravo jeste obeležje života kroz koje ona prošla. Mislim, to će vam svaki bolji psiholog reći da je... Da. Često spominjamo i spominjali smo u emisiji da zadruga je počela sa Viktorom, zadruga je se završila nekako sa Viktorom i sa dvije ozbiljno morbidne priče i opet negde smo očekivali da će ona možda biti bolje plasirana, ali eto, kao što si i sama rekla, negde je narod možda osudio sve to što se izdešavalo i mi smo sinoć dobili informaciju da se ona valjda vidjela sa Markom. To je nešto što je par sati pred finale isto bilo. Oni su objavili, odnosno ona je objavila fotografiju iz jednog poznatog lanca restorana na kojoj se vidi muška ruka sa tetovažama i satom. Piše Stanija. Čak i majica bela, a on je pre toga okačio baš neku sliku. U vele majici. Tako da je očigledno ona se videla sa Markom. Kako je uspela posle takve izdaje da se opet vidi sa njim, nakon što je on slagao da je umro otac, ostavio je trudnu, ostavio je na njoj odluku da abortira, zaista ne znam i zaista mi jeste šokantno, ali voljela bih da to čujemo od nje i sigurna sam da će čitaoci portala informer.rs to moći da saznaje. Da, tako da nas, i što se tiče, rekla si, zanimljivih priča ove sezone, je bilo dosta, prije svega, kad bi samo nabrali ljudi koji su diskvalifikovani ove sezone, koliko su oni ozbiljne priče ostavili za sebe, recimo neko od njih bi se sigurno našao u finalu, ako ne na nekoj dobroj poziciji. Od svih ovih ljudi koji su diskvalifikovani, imali smo juče spisak kao 10 diskvalifikovanih ljudi gdje su tipa Tara, upravo Marko koga smo spominjali, Janjuš i neki ljudi koji... Miljana, hit mi je bila Miljana sinoć kad je izbačen Zola. Hvala vam puno, ljudi. Da, samo što... Ne znam koliko se... Čekajte, ja nisam ispratila. Kad je izbačen Zola, Miljana je objavila na Instagramu. Hvala vam, što je izbačen. Što ga izbacili, što niste glasali za njega. Ali Miljana je možda više i od Zole vjerovala da Zola može biti na prvo mjesto, jer ona je zvala kod nas i dolazila Vesna Rivas i još pojedne druge žene koje se bave astrologijom i ona ih je skoro sve pitala da li Zola može biti prvi. Tako da ona vjeruje u Zolu i dalje. Mislim da se ona pribojavala toga. Da, da. Ne bi joj bilo drago. Ali on je ušao u super finale. Boga mi. Mislim, ovo mu je najbolji plasman do sada. Da, i tekako najbolji plasman. I njemu i Matoroj. To sam ispratila. Matoroj, da. To sam ispratila. Neću da komentariš. Da, ima što ušlo u superfinale. Jel ti nisi kačila? Hvala vam, ljudi. Ne. Ja nisam kao ona. Ona je... Ali možeš sad da se zahvališ, reci. Hvala ljudima. Ne, ja nisam kao ona. Ona kad je saznala da sam ja počela da radim na ovom mestu, ona je prevrtala očima, a ja ću da čestitam na njenom mestu u zadruzi, jer ja nemam sujete i ljubomore. Ja sam mislila da će doći do sukoba između podrške MC Alex i Matore. To sam se plašila isto da može biti na finalu. Nije bilo puno sukoba među podrškom, ako se ne varam. Mislim... Ne. Ja nisam mislila. Ne, bili su svi pristojni, stvarno. A ne znam što je bilo iza kamera, ali kad su ulazili u kuću, bilo je svih normalnih ljudi, niko ništa nije komentarisao. Čak kad smo kod Matore, Matore se razočarala što nije mogla da se pozdravi sa mamom od MC Alex. Što mislim da je do nekog... A što nije mogla da se pozdravi? Pa žena nije htjela. Aha. Nije želala. Jednostavno nije da je htjela, žena prišla bi pozdravila se. I onda je tu rekla da je bilo krivo jer je znala da je ranije gotivila, a sada, mislim, znam da MC Alex očekuje dug razgovor sa mamom, ta je mama rekla sve ostalo što hoću ti zamerim, neću ti u naše četiri zide u stanu, što je opet lepo i fino sa žene strane. Da, naravno. Tako da mislim da će mnogo toga da zameri mama MC Alex. Što je radila, ali super što je podržala i što je rekla ovaj zagrljaj puno znači. Ja sam se rasplakala, ja znam, ja sam kad sam gledala, ja sam plakala sa učesnicima, zato što znam kako je bilo meni kada sam prvi put zagrljala. Vratila sam se u... Da, vratila sam se i znam kakav je osjećaj zagrljati voljenu osobu posle toliko mjeseci. Večeras je žurka, koga priželjkuješ da vidiš? Pa ja se nadam da će svi doći, mislim da ne postoji neko ko će se oglušiti. Pa da, normalno. O poziv velikog šefa i mislim da će tek dobre priče biti tu i da ćemo... Večeras kad se svi opuste. Da se opuste. Ono što mene zanima je što će biti sa Sandrom i sa Anđelom. Oni su mi nekako potpuno dve nespojive ličnosti. Enigma. Baš mi je zanimljivo da su oni završili zajedno. Voljela bi da uspeju, pa baš bih voljela da vidim kako će njihova veza... Možda baš zato što su toliko nespojivi, možda baš zato i oni... I dobro prođu, što se kaže. Bukvalno mi čitaš misli, to sam htio da kažem. Obično svi kao, a oni nekako idu zajedno, a te veze dosta kratko traju ili se prekidaju. Iz više navrata možda baš oni
budu trajali. Ovog vikenda, pored Wimbledona koji smo spomenuli, i pored finala zadruge, pored afere Maje i Aleksandre, desio se i exit i završio se exit, 21. exit. I jako je završen, ja pretpostavljam da after, što se tiče exita, traje još i traje će sve dok ljudi ne povežu sa večerasnjom žurkom zadruge. Evo, znači, jedan mali dijelić atmosfere ćemo pokazati na samom početku, pa ćemo malo i to prokomentarisati. Ovo je samo dijelić atmosfere i vjerovatno vama svima koji ste propustili vam je negdje i krivo, ali ovaj vikend se nije moglo sve stići jer šta se sve dešavalo, opšte ludilo je bilo, a opet treba napomenuti da je zadruga sinoć bila ubjedljivo najgledanija i to cijelo vrijeme, a ponovit ćemo opet da je trajala 9 sati. Što se exita tiče, bilo je tu dosta imena koji su svjetski popularni, bilo je čak i nekih naših. Po prvi put je eto Konstrakta neko koji je bio na glavnom stage-u od naših izvođača. Međutim, čak i na exitu, jer ipak Balkanci smo, mora biti malo narodnjaka, ajde čujete ovo, kratak je. Majda zna, nek mi te da... Upravo to, ako neko nije čuo. Sjetimo se ono, Mađarino pati, sad je ono, Cecano pati. Je, to sam se ja oduševio, mislim, znao sam da ima pjesmu, ali Bog je dao danas, svak ima pjesmu. Tri. Tri, dobro, nego mislim, da ovo što je snimala. I onda smo u emisiji bili, ne znam ko je bio, i sad je nešto zapela, ja sam bio u fazonu kao... Dobro je, dobro je. Zvaćemo te na informeru u žurku da nam zapela. Zašto da ne? Vrlo rado. Možda onaj duet je dobar sa... Sa kim ono imaš? Hoćeš sa mnom duet? Ne, nego onaj... Pa sa Matorom. E, kad smo kod pesama, moram da te pitam, evo sad sam videla u novinama i dalje ne prestaje da se priča o tome. Pesma Provereno, Milica i Ana Nikolić, kako komentarišeš to? Mislim da je taj cijel skandal i afera napravila hit od te pesme. To svakako. Da. A da li podržavaš više Milicu ili Anu? Možemo da preskočimo. Možemo. Teško reći jer mi ne znamo šta se zapravo desilo kada je došlo do svega toga i svog tog zbuna. Moram da kažem da ja na estradi nemam prijatelje. Jedini prijatelj na estradi moj je Ana Nikolić i zato mi je zaista teško da govorim. Da, komentarišeš tu temu. O ovoj temi. Ono što mogu sigurno da kažem je da pesma nije isplivala zato što je htjela to Ana Nikolić, da ovo budalaštine, da je Ana okačila pesmu na Deezer, ljudi, ona nema pojma šta je Deezer, razumeš? Ona je, kad je nešto treba na Instagram, kaže, e, ajde, molim te. Ona je relativno kasnije otvorila Instagram, sećam se da... Ma ona ne zna na tom Instagramu ništa, tehnološki je u suštini nepismena. Koliko je načitana, što se tiče knjiga, toliko je tehnološki nepismena. Ja kad joj kažem, e, aj podeli onaki story, taguj nekog za neku akciju. I to kaže meni ideja, da. E, ajde ti meni taguj, pa ću ja da pošalji mi u inbox. Ona ne zna, kaže ni taguj mi, nego pošalji mi u inbox. Tako da, mislim da je cijela ta afera otišla mnogo daleko, da je sve mnogo podignute na viši nivo nego na kom zaista jeste. Razumem Milicu, razumem kako njoj to sve izgleda. Međutim, ono što znam jeste da Ana ne stoji iza svega toga, da je ona prosto kao i sa svim aferama u njenom životu, kada... Kada isplivaju, ona se šegači sa njima. I sa najgorim aferama koje je ona pravila, a pravila ih je, Bogu hvala, ona se uvek šalila na svoj račun, tako da je uzela šalila se i s ovim
do kraja. Milica Pavlović je neko sa kim ja jako lepo sarađujem i sa kim imam sjajnu saradnju. Ona je veliki profesionalac, sjajan on joj album. Ali eto, to je neko moje mišljenje. Kad smo već kod estrade, da se dotaknemo tog sukoba AC Lukasa i JK, kako to komentariš? Uff. Ja na kraju što neko sa kim sam ja na sudu već godinama. Onda ćemo da preskočimo temu. Možemo da preskočimo, da. Je li ima možda nešto što ti želiš da prokomentarišeš? Pobjegli smo sa Exita. Ja sam tu ostalo mi još nešto vidimo sa Exita, što je možda najzanimljivije. Nije najzanimljivije, ali ministar Vulin je rekao idite na Exit, ali nemojte da se drogirate. I većina ljudi je to možda, znaš, htjela da posluša taj savjet i nekako su se i posvetili tome, ali samo da vidite cenovnik kako je izgledao i to ih je možda malo, znaš, i ako nećeš alkoholna i bezalkoholna pića su ono malo... Znate, evo sad ne znam koliko vide vjerovatno ljudi kraj malih ekrana, pića su, kako se zove, sa nekim ozbiljnim cijenama. Ne znam, nije to ništa, voda je koštala 350 dinara. Kako? 5 evra je Coca-Cola u Grčkoj, ovo je najposećeniji festival na Balkanu. O čemu pričamo? U Evropi možda. Dobro, i to si upravo ako tako pogledamo, ali opet ovo drugo je bilo jeftinije. Zato ću ja kod Candy-a na more. Ali nije da bi oni, da je Coca-Cola bila za džabe, da bi pre izabrali Coca-Cola od tog drugog. Ja to ne znam. To si ti rekla, ja to ne znam. Dobro, vidimo da su limenke piva bilo oko 600 dinara, vode 350, kola je bila 420 kad smo već kod toga. Džin je koštao od 700 dinara 0,5, a 28.000 0,7. Votke od 28.000 pa do 100.000 dinara. Tako da, fine cene. Ne moraš sve da čitaš, mislim da smo mi izdvojili pobedničku cenu. Da, evo, bukvalno pobednički komentar zapravo. Da se ne naljuti bilo ko, bilo ih je dosta što se tiče Exita i komentara. Kaže, flašica vode na Exitu 440 dinara, pa to samo drogiran može da plati. Čula sam onu foru da su piće bile toliko skupa zato što stavljaju drogu piće. Da nije bio Darko Lazić tamo. Čekajte. To je ono kad smo bili mali, kad nam je majka govorila kao... Pazite da ono... Hoću da te pitam još jedno pitanje pre nego što se pozdravimo s tobom. Nešto što je isto bilo iznenađenje za sve jeste svadba Mije Borisavljević i Bojana Grujića, tako se zove suprug. Oni su često pričali da neće doći do svadbe, međutim, eto... Mislim da su oni to napravili samo da bi napravili dobru žurku. Jel da? Da. Kako si ja skontala, njoj je monah rekao da treba da se... Znači, pomogu... Posle razgovora sa monahom, ona je odlučila da ipak se venča. Svako kojim čestitamo i želimo sve najviše, to je baš lepo. Dobro. To su bile normalne vesti. Da, normalne vesti, a sad ćemo ići i na vlažne vesti. Pre toga da se zahvalimo Ivoni, svakako družit ćemo se još sa tobom. Nismo stigli svakako sve da prolistamo teme koje smo možda i htjeli, ali eto, vrijeme brzo prođe. Već je, vidiš, 10 sati i 7 minuta, tako da, malo već. Hvala što si bila naš gost i očekujemo te uskoro opet i vidimo se na žurci večeras, obavezno. A vi gledate najvlažnije vesti za 11.7. Koji je ovaj lik? Ovo je Đurać Filipović. Dobar dan, poštovani gledalci. Vreme za najvlažnije vesti na Red televiziji. Ja sam Đurać Filipović, a ono što ćete saznati će vam rastopati srce na pola. Ja sam danas, dolazeći na posao, pregazio kišnu glistu. Bog da je dušu prosti. Litar na litar, čaša na čašu, Đani oženio sina. Litar na litar, čaša na čašu, vino i suze za ljubav našu. Brdo gostiju, brdo love, Fruška gora, kaže stara poslovica. Presrećni smo svi, jer sada napokon možemo da nastavimo sa luksuznim životom. Neradni period je predugo trajao, ali će nas ovo podići na noge, izjavio je Đani i dodao.
Danas je normalno da se poludi. Seks. Turniri u Hrvatskoj. Mladi mešaju ekstazi i Viagru kako bi im odnosi što duže trajali. Ova kombinacija može da prouzrokuje padanje u nesvest. Pobednik je naravno onaj koji poslednji padne. Kada ćete? Izistinski, bez foliranja. Kada ćete celu noć? Vrbaški, vrbaški, vrbaški. Mina Vrbaški od fanova dobila neočekivani poklon. Par obožavatelja odlučilo je da kupi mini golf. Razmišljali smo šta bi joj bilo najpotrebnije i shvatili smo da je to upravo mini golf. Prava razonoda za cijelu porodicu i prijatelje. Paket je sastavljen od par palica i loptica, a za rupe će se valjda snaći. A sada moj kolega koji je upao u rupu samo kolima. Zdravko E. Sportić iz Sportske vesti. Kolega! Divno, kolega, svakan čast. Hvala na ovaj dio najavi. Zdravko S. Sportić, sa vama i danas. Sportske vesti slede. Kao što znate, sad ću vam ispričati jednu divnu priču koja je vezana za sport. Anastasija Ražnatović krenula u streljanu. Nakon što je pukla veza, Anastasija je rešila da i ona malo zapuca. Metak za novetak. Ime je ovog kluba u kom je počela trenera i već ima par medalja sa svetskih takmičenja. Njen trener kaže da je jako talentovana i da ima sve predispozicije ili, što bi kolega rekao, predispozicije, da bude u reprezentaciji na sledećoj olimpijadi. Slažem se, kolega, svaka čast. Podrška za Anastasiju. A ono što sledi je vreme ili nevreme i to zavisi od vas samih. A šta je vreme? Ako me niko ne pita, znam. Ako me pitaju, pa pokušam da objasnim, ne znam. Znam da ništa ne znam, rekao je Sokrat. Kolega, zahvalite se gledaocima. Hvala, dragi gledaoci, što ste nas pratili danas, što ćete to učiniti i sutra i za par dana. Hvala vam, zaista vam hvala. Viđemo se i budite pozdravljeni uz hvalospev. Hvala. Hvala vam. Hvala vam, divnosti. Nerodonosni prdno, prdno. Proba. Daj se lik, brat. Ono što si prdno, bukvalno. Znaš ono što mi je prdno palo napolje? Džani! Ne mora, ajde. Džani uženio sina. Reprezentacija. Na sledeći prd dispozicija. Ajmo. Reprezentacija. Ne, 100%. Reprezentacija. Njen trener, ajde. Vrbaški, vrbaški, vrbaški. Njen trener. Ponovit ću još jednom. Njen trener. Ajmo još. Šta ti je liče? Ajde! Daj, ne javljam reakcija. A ja najviće je posle njega. Ajde, ajde. Spreman ajde. Se, spreman se. Ajde. Ajde. Ajde, ne vezu. Ljaksizit. Čekaj, sad ne može, sad već bilo to. Ajde. Da, ajde, zvekeć je seks. Ne znam, nije. Okay. Metak za novet! Ne moraš odatle, vič. Nijen trener. Lidija bola. Ovo nisam, ovo je pucanje bilo. Ovo, je bilo ovo nisam smio da propustim. Kunim ti se ovakvu priliku ne, da ostane zna. Zabeleženo za vijek i vijekova. Da djeci možeš da pokazuješ. Dakle.